Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Mene se pridružila Smiljana Glamočanin-Varga, član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke i potpredsjednica Skupštine Vojvodine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Dobro, hvala. Evo, stalno radno, stalno na terenu u kontaktu sa našim narodom. Pred nama su sljedeće nedelje, 16. decembra, su lokalni izbori u četiri opštine u Srbiji, u Lučanima, Kladovu, Kuli i Doljevcu. U Lučanima su redovni izbori, ove tri opštine su vanredni. Mi, Srpska radikalna stranka, izlazimo na sve izbore u svim opštinama samostalno i mi smo ponosni na to i što u ovim teškim vremenima mi uvijek imamo i dovoljno članova i dovoljno potpisa i dovoljno aktivista da izađemo na izbore i da izađemo samostalno. Mi zapravo jedini samostalno izlazimo na izbore u Srbiji. Uvek se pred izbore uskupljaju neke koalicije Skoca i Konopca bez programa zajedničkog, bez ideja, samo ideja da se osvoje što više mandata, da se osvoji vlast, da se podeli taj kolač koju tako oni vide i zamišljaju vlast, da je to neki kolač koji treba da se podeli i u slast pojede. Mi idemo samostalno, jer znate, stvari se menjaju u politici, menjaju se atmosfera i među glasačima, ali ideali i principi su ono što se ne menja i od čega Srpska radikalna stranka ne odustaje. Naravno, naš predsednik dr. Vojislav Šešelj je bio 12 godina u Hagu, svi su imali priliku da gledaju tu njegovu veličanstvenu borbu sa zapravo instrumentom NATO pakta i Evropske unije koje je on pobedio i cilj je bilo slomiti njega, to nisu uspjeli. Cilj je bio slomiti Srpsku radikalnu stranku, uništiti Srpsku radikalnu stranku. Nisu uspjeli da nas unište, ali su zaista uspjeli da nanesu ogroman udarac Srpskoj radikalnoj stranci. Mi, još ta rana postoji, nije sasvim zacelila, ali mi ne odustajemo, mi nismo od onih koji odustaju, mi idemo dalje u našoj političkoj borbi u skladu sa našim programom, idejom, ideologijom i to nas razlikuje od svih ostalih. I sigurna sam da će to građani prepoznati. Zaista smo svi funkcioneri i aktivisti stranke, obilazimo teren i to mi nemamo ovaj mehanizam kako imaju ovi na vlasti da možemo da šaljemo ljude tamo o trošku građana da rade, nego mi zaista svojih uverenja snalazimo se, odlazimo tamo i bitno nam je zaista da čujemo šta tu na lokalu muči građane Srbije, koji su njihovi problemi. Važno nam je da su ti naši kandidati ljudi koji su ugledni u svojim sredinama, koji su pošteni, koji su pravi predstavnici naroda i to smo zaista uspeli i uspevamo kao i uvek. A sada kako narod odluči, mi nismo od onih koji ako narod ne glasa za nas, sad ćemo, ne znam, da razbijemo Beograd, da izazovemo kao proleće. Ali ne da se povučete? Ne povlačimo se, znači ne odustajemo, ne povlačimo mi u skladu sa demokratskim i parlamentarnim u okviru zakona i ustava, principima, se bavimo politikom. Kakva je situacija sada u Lučanima, jer evo često mi dolaze oni koji predstavljaju Savez za Srbiju, od njih čujemo onako jednu priču, pa sada vidim da uporedim prosto, jel su vam priče slične ili kakva je situacija, kakva je atmosfera tamo? Pa evo da vam kažem, znači onako sa terena, mi smo gledali što se kaže svoja posla, nas ne zanimaju u suštini ni jedni ni drugi, osim da ih kritikujemo i da smo u političkoj borbi protiv njih. Ono što mogu da vam kažem, zaista predsednik naš dr. Vojislav Šešelj, mi nekoliko funkcionera stranke i tamo naši članovi aktivisti iz tog Dragačevskog kraja smo zaista, da kažem, neku mini turneju, obišli smo bukvalno sva sela, sve mesne zajednice, opštini Lučani, nas su građani tamo jako lepo dočekali, svuda su bili oduševljeni, jer predsednik silom prilika i kako on kaže što je bio dugo na službenom putu i posle uvek neke kampanje nije bio baš u Dragačevskom kraju, zaista sa velikim oduševljenjem. Mi se kao i uvek, mi smo obični ljudi, družimo se pod znacima navoda sa običnim narodom, šta to znači, to su ovi naši pošteni, vredni ljudi koji su nažalost u ovom trenutku najsiromašniji, najobespravljeniji su pošteni i vredni ljudi. Mi smo sa tim našim ljudima sedeli i u kafanama i bili na trgovima i šetali i na kraju imali zaista lepu i veliku tribinu u Guči i mogu vam reći, ono što smo videli je situacija je mirna. Naravno, mi znamo da SNS mašinerija uvek ide gde su god lokalni izbori, oni sve svoje resurse aktiviraju i to nije problem, to nije ništa protiv zakonito da sad svi idu stranički funkcioneri. Ono što nije u redu je da se tamo recimo ide o trošku građana i sve i to često ova prozapadna opozicija iznosi. Ja to ne bih sada iznosila zbog čega, zato što ja u ovom trenutku nemam dokaze da oni vole svi onako, njihova politika se svodi na to, mi mrzimo Vučića i onda
da pričaju i neke priče za koje imaju dokaze, u stvari manje one za koje imaju dokaze i za koje nemaju dokaze. Mi vodimo ozbiljnu politiku, vi možete da vidite u parlamentu da mi najargumentovanije ministra po ministra kritikujemo. Pod pritiskom naših kritika je i ministar Dušan Vujović podneo ostavku, jer je naš predsednik Vojislav Šešelj, koji je uvek imao prave informacije, imao svoje laufere, kako ih on naziva, laufer je javio istinite podatke. Tada ta afera je bila da je Dušan Vujović bio angažovan u Ukrajini u privatizaciji železnica i čim je to izašlo na videlo, što je van, mislim, nedopustivo da srpski ministar bude u Ukrajini zadužen kao specijalni savjetnik. Mislim da je tako bila funkcija za privatizaciju železnica. Drugi članovi opozicije tvrde da se Vujović povukao zato što je jedini bio čestit u toj, u ovoj garnituri. Verujte, pa njima je bio čestit što je učestvovao sa njima u ovoj pljačkaškoj privatizaciji Srbije. Oni to tako doživljavaju, oni su imali od toga koristi kad je on učestvovao u pljačkaškoj privatizaciji Srbije. Vidite kako ga osjećaju kao svoga, kao što osjećaju Zoranu Mihajlović i ove druge ministre i Rasima Ljajića, koji je s njima 18 godina bio i oko koga smo mi sada otvorili aferu. Mi, znači, argumentovano, odnosno on je umešan u jednu od najvećih afera, mi smo došli do podataka i argumenta i sada iznosimo u Skupštini to. Mi idemo ministra po ministra, sve za šta imamo argumente, sve za šta imamo dokaze, mi to iznosimo u javnost. Dobro, ali izneli ste optužbe na račun Rasima Ljajića, ali evo, ništa se nije dogodilo, nije čak ni istraga pokrenuta. Znate šta, i tužilaštvo i policija su dužni da čim u javnosti, ne samo da izađe narodni poslanik, nego i običan građanin. Ja to imam veću težinu kada je poslanik. Pa, znate šta, u smislu ima težinu što više ljudi to ima priliku da čuje i što je on tu predstavnik građana u tom smislu i što je to naravno mnogo veći publicitet nego priliku kad ima običan građanin da se zove konferenciju za štampu, da ga gleda 2 miliona ljudi, da je na nacionalnoj frekvenciji, u tom smislu. Ali, znači, tužilaštvo, policija bi morali da postupe u skladu sa zakonom, da čim su iznešeni takvi podaci, odmah bi to, mi smo, znači, naš deo posla obavili, mi nismo vlast, mi nismo, to je ono što treba da uradi predsednik vlade i što treba javno tužilaštvo da pokrene, jer zaista je, zaista, mislim, ne znam da li je nešto merljivo sa tom aferom, da je potpredsednik vlade jedne države, glavni narkobos, evo, nova knjiga izlazi u našem izdavačka kuća Velika Srbija, gde ćete moći sve da pročitate o tome uz argumente i dokaze, koja se zove novopazarski heroinski bos Rasim Ljajić i gde su svi dokazi i podaci. Pre njega se time bavio njegov brat, posle smrti njegovog brata koja se desila baš u laboratoriji za proizvodnju droge, to je nastavio Rasim Ljajić i zaista je to strašno. Znate koliko se heroina i to sve pod njegovom, on je na vrhu toga, proizvodi u Srbiji, da nikad i nigde jeftiniji nije bio heroin nego u Srbiji, baš zato što se proizvodi u tolikoj meri. Vi možete da čitate u novinama od ovih sintetičkih droga, tableta, devojčica, ono skoro 14-15 godina umrla. To je sada bukvalno, u tolikoj se to količini proizvodi da je to dostupno u svakom ovom klubu za mlade, gde izlaze tinejdžeri, srednjoškolci, studenti i uopšte mladi ljudi. I to je zaista tolika pošast protiv koje mora država najoštrije se obračuna svaka ozbiljna, pa nema većeg zla nego da nam se deca truju drogama. Mislim da o tome je bespredmetno i govoriti kolika je štetnost toga. I sada su na potezu, mi smo ono što je na nama, mi smo došli i znate kako, mi kad dođemo do informacija, mi nismo do onih koji čuvaju sad informacije pa će da otvori u datom trenutku pred izbore. Iako su vas optuživali da ste čekali trenutak? Ne, zaista ne. Bukvalno je to dan ili dva, ja sad ne mogu tačno da kažem da li je dan ili dva, ali je predsednik čim je došao do tih saznanja odmah izneo javnost, jer mi kao opoziciona stranka to je jedino što možemo da učinimo i mi smo dužni našim građanima, mi smo dužni našoj državi i narodu da ih upozorimo na takve stvari, a sada je na potezu država pravna da vidimo da li i kako funkcioniš. Dobro, predsednik je stao i rekao Ljajić će ostati tu gde jeste, mada je Ljajić nakon toga rekao da će se povući. Pa videli ste njegove izjave, on će se, kao neće biti u sledećoj vladi, kao da se podrazumeva da je rezervisana fotelja u svakoj vladi, da, i kao ja neću više da bude ministar, umorio sam se, mi smo sasvim... Da se sam on pita, ja, da hoće ili neće. Mi smo se sasvim sigurni da on neće dočekati sledeće izbore u vladi i da ćemo ga kao i Dušana Vujovića počistiti iz vlade, jer zaista, mislim, takvom čoveku nije mesto u srpskoj vladi. I onda to kako idu ti njihovi patetične opravdanja, pa on nikada nije platio
nema ni jednu kaznu saobraćenu, a njega već 18 godina vozi državni automobil. Mislim, kako onda da ima saobraćenu kaznu kada ne? Možda prelazi na crveno, na pešačkom prelazu. Da, to me podsjeća na ono, to je kada su ona suđenja kriminalcima u vreme Al Caponea bili, pa kao vi trgujete duvanom, on kaže pa ja ni ne pušim. Mislim, kao da je to argument i dokaz da niste umešani u neki kriminal. Tako da je, to je naš zadatak i naš posao je da argumentovano mi ne idemo parolama, nekim besmislenim bez dokaza, mi se borimo u okviru ustava i zakona, ono što je u skladu sa parlamentarnim i demokratskim principima i običajima, ne odustajemo, idemo dalje i sasvim smo sigurni u potpuni oporavak Srpske radikalne stranke i to da će građani Srbije, naši birači, prepoznati da je ovo prava ideja i da je ovo jedini ispravan put koji nas može izvesti iz ove ekonomske, ali i moralne ogromne krize. Svedoci smo da su mnogi koji su imali člansku kartu radikalne stranke prešli u Srpsku naprednu stranku. Pa, da. A da li se desilo da neko iz Srpske napredne stranke došao u radikalnu? Dešava se. Da vam kažem, pravo svuda se dešava gde dođemo da uvek ima ljudi koji su se vratili. Znate kako, našu stranku su u Srpsku radikalnu stranku... Aha, to su povratnici, jel? Pa dobro, u Srpsku radikalnu stranku su dobrodošli svi oni koji nisu oteli mandate Srpske radikalne stranke i koji nisu ogrezli u kriminalu, nisu neki kriminalci, neki nepošteni ljudi, nečasni ljudi. Znate kako, svako ima pravo da bude član partije koje želi. Ono što nema pravo je nema pravo da otima mandate. Ako ja izađem na izbore kao Smiljana Glamočanin, onda je to moj mandat. Ali ako sam ja na listi Srpske radikalne stranke, ti ljudi su glasali za Srpsku radikalnu stranku i to nije pošteno. I znači, kod nas su svi dobrodošli, ljudi, svi građani Srbije su dobrodošli da se učlane u Srpsku stranku ako su pošteni, časni i ako nisu oteli mandate Srpske radikalne stranke. To je na neki način preduslov, jel? Pa da, pa tako da, znate kako... Jedini uslov zapravo. Razne, mislim, naši ljudi su nažalost u tako teškoj situaciji ekonomskoj, tako je nizak standard da razna muka u raznim trenucima natera ljude da se učlane negde, ne da ih ja pravdam, nego objašnjavam na neki način, a nekad su ljudi i prevare, poveruju nešto, jer kada se osnivala Srpska napredna stranka, priča članovima je bila da će oni nastaviti istu politiku kako je vodila Srpska radikalna stranka, samo eto, mi neće više nam biti, tu su oni svakakve epitete prišivali predsedniku Vojislavu Šešlju, da on kao koči u radu, ne znam, Tomislava Nikolića i tako dalje, ali ljudima je pričana priča da će se voditi ista politika, čak su tu išle toliko priče među članovima. To je zaličalo u nekom trenutku na istu politiku? Pa ne, čak u početku, čak danas možemo da kažemo da se Aleksandar Vučić i režim više okreće Rusiji nego što je to recimo bilo pre, ne znam, 4 godine kada se naš predsednik Vojislav Šešelj vratio iz Haga, tada je Vučić bio ono ekstremni zagovornik Evropske unije, Zapada, sve, a sada možemo da kažemo da se pomera to prema Rusiji i Kini i nas to rado i veseli, nas rado i veseli da mi budemo na vlasti jer smo sasvim sigurni da smo mi ti koji možemo srpskom narodu da donesemo bolji život i da imamo najbolje kadrove, najstručnije ljude, ali nama je država ispred svega, znači državni i nacionalni interesi su nam iznad svega i nas raduje ako se država Srbija okrene Rusiji i Kini i nadamo se da će se to dogoditi. Kogod da to čini? Pa znate šta, jasno je da neće ovi Saveza za prevaru Srbije, ne mogu oni to da čine kad su oni direktno plaćeni od Zapada. Pa šta vama više treba nego da na njihovom tom protestu, naravno svako ima pravo da organizuje tribinu, protest, šetnju u skladu sa zakonom, ali zamislite kada Mirjana Karanović, znači osvedočeni, a ono antisrpski lobista i mrzitelj koji u svakoj prilici se najgore moguće izražavao o Srbima, o našoj borbi, odbrambenoj ratovima 90-ih, koja je glumila u svim antisrpskim filmovima koji prikazuju lažnu sliku o Srbima kao monstrumima i ta žena govori na tom mitingu. I onda posle toga da može, ne znam, bilo ko je u tom savezu, Boško Dveri, neki tu manji koji su se prikačili kao kvazi nacionalisti, lažni rusofili, da pričaju da su oni to, a na protestnoj šetnji govori Mirjana Karanović. Mislim, to je samo jedno zrno peska u pustinji, da kažemo koliko je toga. I znate kako, tu je jako važno, i mislim da to i građani prepoznaju, ali ja želim da kažem, Srpska radikalna stranka je jedina politička partija u Srbiji, a mislim i u svim srpskim zemljama, koja je iskreno za savez sa Rusijom i koja je isključivi protivnik ulaska u Evropsku uniju i NATO pakt.
Recimo, Boško Obradović i Dveri lažu glasača da bi tu grupu glasača privukli da su oni za savez sa Rusijom. Pa mi znamo ko je njih uveo u Narodnu skupštinu. Uveo ih je američki ambasador, osvedočeni srpski neprijatelj, sad o svim ovim pitanjima o Kosovu potvrdio i sve. Znači, osvedočeni neprijatelj srpskog naroda, Scott, je njih uveo u skupštinu i oni su kao rusofili. A da ne pričamo sada koliko što su ovom savezu. Znači, jedina politička partija koja je iskreno za savez sa Rusijom i koja je izričito protivnik Evropske unije NATO pakta je Srpska radikalna stranka. A i većina srpskog naroda i građana Srbije isto tako misli. Da. Eto da čujemo što kažu gledalci, mogu da ih pozovemo da nam se jave. Može, naravno. 415-9800. Stiče se taj utisak u narodu upravo to, da je više onih koji su okrenuti Rusiji. Pa kako da ne? Sad, da li je to moj neki lični utisak, evo građujem se? Ma ja ne verujem da je iskreno ni članovi Srpske napredne stranke, niti većina naroda koja možda, ne verujem da ni jedan Srbin koji baš nije, ne znam, plaćen od Zapada ili je neki mrzitelj samog sebe, pa tim i svog naroda, može da bude. Pazite, tu nema više nikakve iluzije, ne možemo da imamo o tome. Se sećate, vi ste mladi, ali možda se sećate, možda vas i u ranoj mladosti zanimalo kako su ljudi pričali, ti dosovci tada, nije Zapad protiv nas, oni su, ne znam, protiv Slobodana Miloševića, a šta smo mi doživjeli od tog Zapada? Oni u svakoj prilici kojim se ukaže raskomadaju srpske zemlje, otimaju nam teritorije, uslovljavaju nas, lagali su i pričali ako date, ako isporuče Karadžića, ako isporuče Mladića, ući ćete u Evropsku uniju. Znači sve što Srbija ispunjava, mi se radujemo što nikada nećemo ući u Evropsku uniju, ali oni nas nikada neće ni primiti u Evropsku uniju. Zaista je smešno, ovo sad čitamo, vidimo u medijima otvoreno još dva poglavlja, a sasvim jasno je rečeno, ako ne priznamo Kosovo i ako ne priznamo, mislim priznamo da je u Srbiji bilo u Srebrenici bilo genocida, što je notorna laž, nećemo ući. Čemu onda ispunjavanje tih poglavlja kada je jasno da na kraju puta postoji ono što je nemoguće, što ja ne verujem. Nadamo se da je nemoguće. Nadamo se da je nemoguće i ja ne bih zaista bila u koži onoga, nadam se da toga nikad neće doći, ali tako nešto da učini jedan Srbin da prizna Kosovo i da je u Srebrenici bilo genocida, to ne verujem da može tom nekom dobro da se završi, sasvim sam sigurna. Jasno. Da čemu što kaže gledalci, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje, dobro jutro. Pozdrav svima. Vas u gostu pratim neko vreme u gostovanju na vašoj televiziji i kažem da bi sa mnogo toga mogla da se složim sa njom, ali njihova stranka i njihovo vođstvo stranke se ne ponaša baš tako. To je lepo što se tiče patriotskog dela, to su divne priče, ali stvaran njihov učinak nije baš takav. Pogledajte vi koliko je zakona sada doneseno u Skupštini od strane većine velike, zakoni koji su apsolutno protiv interesa našeg naroda, a ovamo se zalažu za to. Znate šta, meni je to malo licemerno, mada ne malo, nego mnogo, mada mogu se mnogo toga se složiti, ali oni uopšte ne idu ka tome o čemu pričaju. To su samo sve lepe priče. Jel imate neki konkretan primer? Pa znate šta, evo na primer za onu, za organe ljudske, taj zakon, da je to totalno protiv nacionalni zakon, protiv interesa bilo kog naroda, kamoli našeg. Gospođo, ja pretpostavljam da ste pratili Skupštinu i videli da smo mi najoštrije kritikovali taj zakon i sve druge zakone i da ni za jedan od tih zakona nismo glasali. Mi smo opozicija u parlamentu, mi kritikujemo, od nas ne zavisi. Ja se sada, kao što ste vi rekli sa većinom onoga što govorim, da ste se složili i ja se sa vama slažem da su zakoni, uglavnom em se ti zakoni ad hoc donose, em se donosi u jednom danu desetine zakona, što je van pameti, znači nema prave rasprave o tome, ali mi smo zaista, mi smo opozicije u parlamentu, sve te zakone koje je pomenula gospođa, na koje je mislila, koje su štetni uopšte sve, mi smo ih i kritikovali, ulagali amandmane i glasali protiv. Od nas ne zavisi, mi smo protiv toga. Da, zato sam i pitala da čujemo konkretan primjer, prošli put je bilo zašto ste podržali zakon o smanjenju penzija. Da. A najoštrije protiv toga i mi smo za to da ne samo da penzionerima treba sada vratiti, nego da i sve unazad što je penzionerima oteto protiv, ustavno protiv zakonito penzije, moraju da im se vrate. Pa mi moramo tim našim najstarijim sugrađanima koji su ceo život vredno i pošteno radili i zaradili te penzije koje su zaista male, koje su ispod standarda života i od toga im još oduzeti.
Ajde kada se, mislim, protivustavno, ne sme se nikome oduzimati od penzije, ali još je ustoji tragično što ljudi već imaju male penzije pa im od toga to mora, to je njima oteto, ukradeno i opljačkani su tako i to sve mora da im se vrati. Još jednom da ponovimo, Srpska radikalna stranka nije glasala. Opozicija, nismo glasali, mi smo protiv svih zakona, glasamo protiv. Ja pozivam naše građane koji imaju vremena i da gledaju ove prenose Skupštine i volje, ima posle i na internetu, ima na sajtu Skupštine i tu mogu da vide da je zaista naša poslanička grupa, koja je inače i najveća opozicijona grupa, jer smo samostalno izašli na izbore, najoštrije kritikuju, najargumentovanije sve zakone, da podnosimo puno amandmana, da glasamo protiv tih zakona. E sada ono što građani, možda ne znam ili ja čujem da građani uvek kažu, na primjer, kako je nekad u Skupštini bilo, kako sada. Toliko je i to su, to da kažemo, su ovi predstavnici prošlog režima da Osmanlije uvele taj poslovnik, ali naprednjaci su ga sačuvali i nastavili tim, to im odgovara, da zapravo je ta parlamentarna rasprava svedena na minimum minimuma, zato što je po poslovniku kojem je skraćeno vreme govornika, je ograničeno tematski, mi smo uvek bili za to da u Skupštini poslovnika da izađe ima pravo da govori apsolutno o čemu god želi. Ja sam diplomirani pravnik, mi smo na fakultetu kada smo o tome učili, je bio primer da poslovnik može da izađe da iskoristi svoje vreme da ćuti, da je to moj vid protesta protiv toga, da ja sad izađu ćuti, mi naravno nikada ne ćutimo, uvek imamo šta da kažemo, nego samo, znači taj poslovnik je toliko ograničen i restriktivan vremenom koje se dobijaju poslaničke grupe, tematikom, zatim da ne pričam, ono su svi videli, to je vladajuća većina podnese amandmane sobstvene, istroši potpuno vreme. Mi sad u Skupštini Vojvodine i smo imali priliku da prvi sat sednice je posvećen poslaničkim pitanjima i znači poslanici imaju pravo da pitaju predsednika vlade ili resorne pokrajinske sekretare i ovi su, naravno da su oni dužni da odgovore. I sada recimo ako za tih sat vremena stigne da postavi pitanje tri poslanika, bude tri, ako pet, bude pet. E šta su se oni sad na prošloj sednici, da kažem, dosetili? 56 baš poslanika Srpske napredne stranke je postavilo pitanje svom premijeru i to su ono kao u vreme Tita, zašto si ti tako lep i pametan i svaka ti čast, recite nam koliko radnih mesta je otvoreno. I sada pazite to. Ali je to njihovo pravo, samo mi to recite. Pa formalno, pravo. To protiv zakonito, onda razumemo poziciju što se buni. Ne, pazite, to nije to protiv zakonito. To što su oni domišljati, šta ne radimo. Ali opet, to nije protiv zakonito, ali je izvrgavanje demokratije ruglu, jer predstavnički domovi, mislim, zbog čega postoje uopšte parlamentarna demokratija, poslanici, ne mogu svi građani da učestvuju u odlučivanju, već građani šalju svoje predstavnike u institucije poslanike. Poslanik je poslat od građana da tu zastupa interese građana. Ošte, kaže, tako se podržavaju oni koji su glasali za radikalnu stranku, za sve ostale stranke koje nije vlast. Jeste, to je izvrgavanje demokratije ruglu, znači oni su se kretali u zakonskim i poslovničkim okvirima, ne mogu zbog toga, ne znam, da ih tužimo, da odgovaraju, ali je zaista izvrgavanje demokratije ruglu, jer šta je smisao politike? Smisao politike je bolji život za građane, smisao skupštine na bilo kom nivou je da tu građani imaju priliku da su ljudi koji zastupaju njihove interese, da se čuje njihov glas, mislim, u skladu sa tim se i vodimo, koliko puta se desi, nama građani mene zovu, sretnu, pitaju, žele da postavim neko pitanje, ja nikada ne mogu da dođem na red da postavim to pitanje, a tu je efekt kada se postiže taj još veći medijski mrak, jer to je zapravo bilo nama, pošto je toliko restriktivan poslovnik, da sada tu imaš priliku da izneseš neki problem koji muči građane, a sada si potpuno onemogućen, jer redosled tih pitanja ide po vremenu kada je predloženo, naravno da su se oni prvi prijavili. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, programu ste, izvolite. Dobro jutro, dobar dan ovde. Dobro jutro. Evo, samo smanjite ton, molim vas. Samo trenutak. Daljinski, pa malo onaj minus, da bismo se bolje čuli. Dobro, čekamo. Evo, eto. Odlično, hvala. Odlično, Kapere iz Beograda, sa Parižem, slušam naravno ono što se dešava tamo. I vaša gošća, očigledno je vrlo stalo da budi objektivna i da poverujemo u sve ono što ona kaže. Međutim, u njenom izlaganju malo čas rekla je Biljana Karan govorila pre neki dan kada je bio onaj miting, da ona govorila na tom mitingu što je apsolutno netačno. Kako onda da poverimo sve ono što ona rekla kada je to iznos jednu totalnu neistinu?
Dobro, hvala. Ja se nisam precizno i izrazila i hvala vam što ste mi ispravili. Ona je bila najavljena kao govornik, na kraju je govorio samo Branislav Lajčić koji nije ništa bolje od Mirjane Karanović, ali Mirjana Karanović je simbol njihovog protesta kojim su se hvalili danima, ona je tvitovala danima, svi su je podržavali. I onda su i verovatno oni uvidjeli da je to malo suviše, da bi prevarili malo i ove građane koji su nezadovoljni vlašću, a ipak su patriote, pa da ih zavaraju, idemo da rušimo vlast, pa onda kao u posljednjem trenutku da ne govori Mirjana Karanović. I zahvaljujem se gledalcu što mi je skrenuo na tu pažnju, nisam se precizno izrazila, ona je bila najavljena kao glavni govornik i najveći hvalospev od svih ovih lidera Saveza za prevaru Srbije je imala u tim danima. Dobro, eto, objasnili smo. Kako gledate generalno na taj protest? Bilo je mnogo ljudi. Pa kada ovi mediji koji su pod kontrolom, takva je naša situacija sa medijima u Srbiji. Imamo mediju, već 80% medija je pod apsolutnom kontrolom vlasti, a ovih 20% koji nisu, ako ih ima i toliko, su plaćeni od strane Zapada i Amerikanaca i onda vi imate zapravo lažne vesti i od jednih i od drugih. Ovi umanjuju broj prisutnih, ovi ga uveličavaju. Ono što sam rekla... Napravite prosek, šta da vam kažemo? Svako ima, naravno, pazite, svako ima ko ne radi, ko nema program koji je protiv Ustava ili nije u skladu sa zakonom svaka organizacija, mada kod nas, nažalost, potpuno lepo obitavaju i ti koji su protiv Ustava. Zamislite u nekoj ozbiljnosti i pravnoj državi da može da se bavi politikom i da postoji politička organizacija koja kaže, koja govori protiv Ustava. Kada neko kaže ja sam za nezavisno Kosovo kao što je Čeda Jovanović, a i ovi drugi isto misle, samo što su malo maskirani, malo glume zbog biračkog tela, kako je to moguće? Zamislite vi sad, ne znam, da u Sjedinjenim državama neko kaže ja se zalažem da je, ne znam, Teksas nezavisan i da je taj čovjek i dalje političar, da ima političku partiju koja to govori, koja to zastupa, ili u Rusiji ili bilo u kojoj zemlji, je to nemoguće. Eto, nažalost, u Srbiji je moguće. I znači svaka organizacija politička koja je registrovana u skladu sa Ustavom i zakonom i grupa građana, ne samo politička, ima naravno pravo i da organizuje tribinu, i da organizuje protest, i da organizuje šetnju i tako dalje. Znači to niko ne spori nikome. Ono što sam već rekla, naravno da je nama, srpskim radikalima i srpskom narodu, sporno i neprihvatljivo da učestvujemo u nečemu što osvedočeni neprijatelji sopstvenog naroda i mrzitelji srpskog naroda organizuju. Dobro, ali ne možemo da kažemo da su ljudi koji su bili na tom protestu to isto? Pa znate kako, ja nekako računam, naravno ne mogu ja da kažem da su ti ljudi, ne znam, zločinci, zlikovci ili tako dalje, ali ono, svaka ptica svome jatu leti. Imamo nekako na telefonskoj vezi, dobro jutro. Pa ja čekam. Evo, u programu ste, dočekali ste. Alo? Da, izvolite. Dozvolite mi da se obratim gospođi. Izvolite. Gospođo, slušam vas pažljivo, ali bih želio da mi kažete jednu stvar. Gde ste vi bili 90. godina kad se zajedno sa Slobodanom Miloševićem, Šešelj, Nikolić, Aleksandar Vučić, i da ne nabrajam dalje vaše, gde ste bili i šta ste govorili tada, a šta sada govorite? Treba da vas je sramota. Evo, gospodine, ko me pita šta sam radila 90. godina, ja sam 76. godište, punoletna sam postala, 94. godine, od svog punoletstva sam član Srpske radikalne stranke, ponosna sam na to, naša politika, ideologija, program, ono što govorimo, za šta se zalažemo, se nije ni malo promenila, mi se po tome razlikujemo od svih, mi smo dosledni, mi se nismo nikada ni dodvoravali, ni biračkom telu zbog nekih dnevnih političkih poena, da mi menjamo svoju ideologiju, principe, ideale, program. Ne, mi smo ostali dosledni od kada postojimo, od kada smo osnovali, a nosimo i nasleđe Narodne radikalne stranke iz ranih vremena. Tako da, zaista, gospodin potpuno u krivu, ja nikada ne volim gledalcima da kažem da uvek sam spremna da saslušam i da prihvatim i neku kritiku i korekciju, ali zaista nema nikakvog osnova. Ja mislim da čak i naši najljuči neprijatelji nam nešto zameraju, ali nam niko ne zamera to da smo mi promenili politiku. Naprotiv, mi smo uvek ostali
Isti. I to je također ono što nas razlikuje od svih ostalih političkih partija. Mi nikada nismo, nama nikada nisu bili gospodari, ni tajkuni, ni strani centri moći, niti smo njima polagali račune. Jedini naše, da kažemo, gazde i kojima polažemo račune su Bog, Srbija, srpski narod i svi građani Srbije. I Šešelj. Pa on zajedno s nama, mi smo zajedno u političkoj borbi. On je naš predsednik i naravno da je on kao predsednik i odgovoran i onaj koga mi svi poštujemo, ali kod nas se svaka odluka donosi u skladu sa demokratskom procedurom. Nijednu odluku ne kaže Vojislav Šešelj, sad će biti to tako i tako, bit će izabrana ova i odluka će biti donešena. Mi imamo stranačke organe, imamo predsednički kolegijum, imamo centralnu otadžbinsku upravu, izvršni odbor, okružne odbore, gradske, opštinske, mesne i kod nas se svaka odluka, bilo da je odluka o radu ili neka kadrovska, donosi na demokratskim principima u skladu sa statutom Srpske radikalne stranke. Čini mi se da je teško u ovom trenutku biti između dve vatre. Da, hoćete da kažete, da razumijem što kažete, situacija u Srbiji se polarizovala za ove koji su za Vučića i ove koji su protiv Vučića. Gde ste vi tu? Pa mi smo dosledni takvi kakvi jesmo. Mi nikada nećemo biti deo ove prozapadne opozicije, bez obzira, već sam navodila, što će njima, kad se zajednički tu nekako skupe, oni se nadaju da će svako da se ogrebe o koji mandat i to njih jedino i zanima. A mi nikada ne možemo da budemo sa onima koje plaća Zapad, koji se zalažu protiv interesa sopstvenog naroda, koji su, pa mi, pazite, taj dosije, znači, uništio, sravnio privredu, bankarski sektor, poljoprivredu, sve što se pred njima našlo od 5. oktobera 2000. godine, zapravo Srbija je okupirana zemlja, jer na vlasti su ljudi koji su u službi zapadnih sila i koji rade protiv interesa svog naroda, rade za svoje džepove, za svoje privilegije i za svoje gospodare sa Zapada. Mi, naravno, nismo ni za Aleksandra Vučića, mi smo Srpska radikalna stranka koja ima svoj program, svoju ideju, svoju ideologiju i nadamo se da će narod prepoznati da nam ukaže povedi. Teško danas u Srbiji biti svoj. Pa teško je, ali nije nemoguće. Naravno, biti svoj nije lako, znate, i u privatnom životu, od vrtića, pa do penzije nije lako biti svoj. Tako da je to nije lako, ali je moguće. Eto, mi srpski radikali smo dokaz toga. Da čujemo što kaže gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Nažalost, nisam gledao od početka emisiju, ali evo gledam posljednjih možda 10 minuta. Imate posle na YouTube-u, pa možete da... U redu, važi. I gledam posljednjih možda 10 minuta i samo želim da kažem da ne treba po defaultu etiketirati sve one koji misle suprotno, jer ne znači da svi oni koji su na vlasti ili za, da kažem, vladajuću koaliciju, da upravo imaju ispravan stav. Tako da... Realno, treba se zapitati zbog čega su ovi protesti, da li su tu u pitanju zapadne sile, kao što vaša gošća navodi, ili tu u pitanju nešto drugo, da li je to zapravo opšte nezadovoljstvo među populacijom Srbije itd. Ali samo želim da kažem da jednostavno ljudi treba da razmisle i ovi koji su pristalici, ovi koji su protiv, o čemu se tu zapravo radi, da jednostavno se neke odluke preispitaju i jednostavno da ne treba sve vreme samo da osuđemo jedni druge i da upiremo prstom u ovog ili u onog, već jednostavno da preispitamo i neke stavove, jer i ranije su neki misli drugačije, pa su poslednjih godina promenili stav, što se je pokazalo kao ispravno i bilo je naravno i obrnuto. Tako da želim samo da apsolutno ljudi misle svojom glavom i da ne idu slepo jedni za drugima i da slušaju eventualno samo jednog i tako dalje. Eto, to sam želao samo da kažem. Dobro. Ništa više. Hvala što ste se javili. Ja želim da kažem da naravno građani Srbije imaju jako malo, nažalost, razloga za bilo kakvo zadovoljstvo osim nešto svojim ličnim životom. Standard je jako nizak i to je ono što odlikuje vlast i ovu dosovsku i ovu sada naprednjačku, da ih ne zanima uopšte da se ponašaju tako kao ono što bi trebalo da im je na prvom mestu, život građana, nije im ni na 101. mestu. Znači, nikog ne zanima kako žive u Srbiji ni đaci, ni studenti, ni intelektualci, ni zanatlije, ni poljoprivrednici, niko o njima ne misle, niko o njima pomaže, svi samo su razmišljali o ličnim privilegijama, bogaćenju ili tome kako da se održe na vlasti. I tu je, zaista je velikih razloga imaju građani Srbije za nezadovoljstvo. Naša Srpska radikalna stranka, u našem programu mi nudimo našim građanima socijalnu pravdu. Znači, šta je dužnost države? Da pomaže nemoćne, bolesne,
decu bez roditelja, tu nema na tome da se štedi, to je neophodno pomoći. A ostalima koji su sposobni i zdravi, hvala Bogu, obezbediti i zakonske uslove, ali i ove praktične, suštinske, znači stvoriti ambijent u kome mogu da rade i žive od svog poštenog rada. Znači, mi smo za socijalnu pravdu, to ne znači da svi zarađuju jednako, da svi imaju jednako, mi nismo ni komunisti, ni socijalisti, nego ljudi prema svom znanju, sposobnostima, trudu, ali da mora da bude, ne može minimalac da bude 25.000, minimalac mora da bude onoliko koliko se izračuna da je neka, da kažemo, potrošačka korpa, da bi ljudi preživeli, da mogu lepo, ne da prežive ono golo prežive da su gladni, nego da mogu, znači to, da mogu da kupe namirnice potrebne za porodicu, da mogu da plate račune, to mora da bude minimalac, kao i minimalne penzije i tako dalje. Znači, mi smo stranka koja se zalaže i čiji program takav i koji ćemo sigurno kada dođemo na vlast primeniti. Socijalna pravda je ono što je našim građanima neophodno, a osim toga im je neophodno i dostojanstvo se njima jako ruši. Mi kada pričamo o savezu sa Rusijom, zašto je to bitno? Mislim, mi svi sada kada bi pitali najveći broj Srba i građana Srbije, nas sa Rusima veže bratska ljubav, prijateljstvo, veže nas pravoslavna vera, veže nas što su nas podržavali, pomagali kroz istoriju, što smo imali zajedničke neprijatelje i zajedničke velike pobjede nad neprijateljima. Ali šta je bitno? Bitno je konkretizovati taj savez. Vojni savez sa Rusijom šta znači? To znači da je naše nebo bezbedno i slobodno. Neće NATO bombarderi da bombarduju Rusiju. E, kad smo mi u vojnom savezu sa Rusijom, ni naše nebo je kao rusko nebo i nema, znači neće se više nikada usuditi. Koliko su se puta opekli Napoleon i Hitler i svi koji su krenuli na veliku Rusiju, a Rusija je sada pod Vladimirom Vladimirovićem Putinom nikad jača. Zatim, šta znači ekonomski savez sa Rusijom? To je ogromno tržište na kome mi možemo da plasiramo svu svoju robu. Poljoprivrednu, stočarsku, svu moguću. Mi, naravno, imamo, hvala Bogu, plodnu zemlju, možemo da se posvetimo proizvodnji zdrave hrane koja je budućnost i svih tih poljoprivrednih i stočarskih proizvoda, ali sve drugo mi imamo izuzetne i svih oblasti stručnjake i intelektualce. Zatim je bitno, osim i te vojne ekonomske saradnje, i naša kulturna saradnja sa Rusijom. Šta znači kulturna saradnja sa Rusijom? To znači razvijanje prave kulture, pravih vrednosti, a ne ova promocija izopačenosti koja dolazi sa zapada i promocija prezira prema sobstvenoj tradiciji, sobstvenom narodu. Da ne pričamo o ruskom zdravstvu, školstvu, to su najbolji zdravstvo i školstvo na svetu. Znači, to znači konkretno saradnju, na obostrano zadovoljstvo saradnju, na ravnopravnim osnovama. Mi nikad nismo bili protiv saradnje sa bilo kim u svetu ako je ono na ravnopravnim osnovama. Bez, naravno, ultimatima, otimanja teritorija, tako je, tako je. Pa ovo su bile konkretne stvari, obzirom na to da često ljudi malo pričaju i samo kritikuju, a ne govore nam rešenja. Ovo su bile rešenja. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Imala bih par sugestija. Može. Prvo, mi nemamo uopšte ni jednu instituciju zdravu ovde u Srbiji. Dobro. Znači, školstvo nam je ispod nule. Zdravstvo nam je jad i beda. Pravosuđe isto tako. Dokle više pričati jednu te istu priču? Što se nešto ne preduzme? Zašto se nešto ne uradi? Mi nemamo uopšte dovoljan broj stručnog kadra u bolnicama, u domovima zdravlja, nigde. To ljudi rade rudarski. Znači, nedovoljno. Ovamo se stalno priča, zabranjuje se ovo, zabranjuje se ono, ne može da se zaposle zdravstveni radnici. A da ne govorimo pravdi u školstvu. Školstvo je više nego ispod nivova. Dobro. A isto bi pravosuđe ispod svakog nivova. Kod nas radi, ali kadija te tuži, kadija te sudi. Tako je. Mislim, grozno stanje je, ljudi su razočarani. Mislim, ja nikad u životu nisam bila u partiji, niti bi bila u nekoj. Ali niti kome političaru sam verovala, niti verujem. Ali ovo do čega smo došli, ovo je više nego jadno. Dobro, hvala što ste se javili. Uništenje nacije, bukvalno. Dobro, hvala što ste se javili. Građani su u pravu, znate, nekada
Ali to ne možete vi da promenite? Ne možu, mislim, ja ću ponavljam, ali sad je rekao da napravim neku vertiru, da ne bude stalno isto i nekako vidim, znaju ljudi, mi smo opozicija, mi sve to imamo i snage i volje i želje i kadrove i stručni program da promenimo ako nam građani ukažu poverenje ime i budemo na vlasti. Ovako samo što budete saglasni sa građanima i to je sve. Tako je, a ono što sam želela da kažem da nekada, kako je nastala zapravo država, ljudi su se, pojedinac, čovek, ljudi, pleme, kako je bilo, su se odrekli svog dela slobode da bi se stvorila organizacija koja ih štiti. Savremena država koje bi trebalo, nažalost Srbiji nije tako baš, koje bi trebalo da je odnos između države i pojedinca je preko institucija. Ako institucije ne funkcionišu, a nažalost kod nas institucije veoma loše funkcionišu, ne možemo tu da pričamo o nekoj uređenoj državi, pravnoj državi, jer taj odnos između građanina i države je dvostran. Znači, ne može da bude samo građani imaju namete, poreze i ovako i ljudi koji rade, koji su zaposleni kod nekog i naši privatnici koji se bore i trude i pošteno rade su izloženi tolikim nametima, porezima koji se povećavaju, koji se izmišljaju. Vi ste, na primjer, samo da napravim malu digresiju, one godine kada su bile poplave u Obrenovcu, ljudi su te godine dobili da plate takse za odvodnjavanje, mislim što je on toliko apsurdno da je suvišno i komentarisati. Znači, ne može odnos države prema građanima, to sam htjela da budem kažem, da im samo daje namete, poreze i ono što su dužni. I država je dužna svojim građanima da im obezbedi da institucije funkcionišu, da se oni osjećaju zaštićenim, znači ako im neko ugrozi prava, da tu funkcioniše pravosudni sistem koji će ih zaštititi, da sve druge institucije koje je gospođa pomenula, zdravstvo, školstvo, sve da funkcioniše. Naravno, ne postoji nigde na svetu da sve idealno funkcioniše, ali ne može ni ovako to da izgleda, mislim, daleko od toga. I to je ono što je, mora da se zavede red. I ja mislim, ako je neko dokazao i pokazao kako se zavodi red, da je to dr. Vojislav Šešelj i da je to Srpska radikalna stranka, i mi bismo zaista znali da uvedemo red, ne da uvedemo diktaturu, medijski mrak, apsolutističku vlast, red to nije. Uvesti red znači bukvalno to da funkcionišu institucije, da ljudi koji se nalaze na odgovornim funkcijama imaju veliku odgovornost, da se kontroliše njihov rad. Mi to sada, gde god smo parlamentarni, gde god radimo, mi kontrolišemo vlast baš ovom našom aktivnošću u parlamentu. To je ono što pričamo. Mi smo opozicija, to je ono što je u našoj moći u skladu sa poverenjem koje su nama građani ukazali na izbori. Mi se nadamo i sigurni smo i naš zadatak i misija je da ubedimo građane da je naš program pravi, da su naši ljudi pravi koji će biti sposobni da im obezbede bolji život, a ono što sam već rekla, ali mi ako građani glasaju za nas, nećemo da izađemo, da razvijemo Beograd, da pričamo da su naši ljudi glupi, jednostavno nismo ih dovoljno dobro ubedili. Dobro. Kako da narod proceni ko govori istinu, kome možemo da verujemo, obzirom na to i pre 2012. obećavali su reforme u pravosuđu, bolji život i tako dalje, to se nije dogodilo. Pa onda 2012. opet nam obećavali, evo nas u 2019. godini i nisu baš ostvarena sva obećanja. Naravno, ma ne da nisu ostvarena sva, nego ih najveći deo nije ni, kao da nije bilo ni namere, kao da je samo pričana priča. Ja ću vam reći jedno, znači ja polazim od svakog čoveka da treba da sudi drugim ljudima, pa i političarima, ne samo po rečima, nego i po delima. Znači da se vidi, ja sam o tome pričala i u prošlom vašem gostovanju, ali nije zgoreg da ponovimo. Kada je Srpska radikalna stranka bila na vlasti u Zemunu, mi smo pokazali kako se uvodi red, kako se u korist građana izgleda vlast. U tom trenutku je bila teška situacija, mnogo prognanih lica iz Republike Srpske Krajine je bilo ovde, uspeli, naša opštinska vlast je uspela i njima da pomogne, da ih obezbedi stambeno i ovim građanima koji već odavno žive u Zemunu, koji su imali nerešena pitanja. Znači, radile su službe u opštini do 10 uveče, svakodnevno primale građane, i ne to samo primale građane zbog reklame, nego primali građane, slušali njihove probleme i ono što je bilo moguće, rešavali. I to je zaista primer i mi bismo tako vladali, ne vladali, niko ne vlada, ovo je savremeni svet, to ja se malo povedok za terminologijom prethodnih gledalaca, nego bismo znali zaista vlast, mi smo spremni u svakom trenutku i kadrovski i programski da preuzmemo vlast, a glasači, birači, naš narod, naši građani neka sude po delima, političarima, a ne samo po rečima. To je moja neka sugestija ljudima, uopšte i u privatnom životu, najbolje je po delima suditi, lako je pričati priče
i ono što je važno za čoveka je svakog pojedinca, a i organizaciju, da su reči i dela u skladu. Ja mislim da to niko zaista Srpskoj radikalnoj stranci, ni najljući kritičari ne mogu da prigovore da mi nismo dosledni i da smo lagali. Mi smo govorili istinu i kad je ona, da kažemo, nije nama nikad istina, ne može biti na štetu, nego kad to nije, ne donosi političke poene. Nije bilo popularno. Mi recimo kada smo, da, mi kada smo bili u predsjedničkoj kampanji, pa dođu naš predsjednik, govori, dođu ljudi i viču daj nam veće plate, daj nam veće penzije predsjednika. Mu kaže, to nije u skladu sa Ustavom, to nisu ustavna ovlašćenja predsjednika Republike. Ja mogu da vam kažem šta predsjednik Republike ima svoje ovlašćenja i šta će učiniti. Znači, lako je sada reći, ja sam, ne znam, predsjednik Republike, sad ću vam dati penzije, plate 1000 euro, pa i kako ono ima 1000 dinara za gospođu, 3000, kako neke rade, da. Ali, znači, samo istinu govorimo i istinu industrijamo i sigurno da istina pobeđuje. Dobro. Hvala na izmenom vremenu. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala gledalcima koji su se uključili. I onima koji su hvalili, onima koji su kritikovali. Znate šta, Smiljana, ja volim goste koji su inspirativni gledaocima za javljanje, a vi ste svakako jedna od njih. Hvala vam najlepše. Hvala. Na kioscima je novi broj časopisa NIN, tako da, eto, ko želi da pročita nešto drugačiju priču, svakako to može učiniti odlaskom do kioska, pa kupovinom NIN-a. Eto. I sutra smo sa vama o 10 časova. Gosti od 10, Milica Đurđević ispred Zavetnika, od 11 gospodin Lutovac ispred DS-a. Budite uz nas i sutra. Doviđenje i prijatno.